Zbog naglog topljenja snega došlo je do zamućenja na izvorištima, pa voda u Svrljiškom vodovodu nije za piće, saopštili su jutros iz javnog komunalno-stambenog preduzeća Svrljig. Voda iz vodovoda se može koristiti samo za tehničke potrebe, kažu u javno-komunalno-stambenom preduzeću Svrljig. Obaveštavam sve građane opštine Svrljig u ime javno-komunalno-stambenog preduzeća da je zbog naglog topljenja snega došlo do zamućenja izvorišta u gradskom vodovodu Svrljig, tako da je juče na izvorištu Rumenjak primećeno blago zamućenje koje je drastično skočilo oko 21 čas i po nalogu stručne službe što se tiče vodovoda i kanalizacije došlo je do zatvaranja ventila sa dovodnog voda iz Rumenjaka, a jutros u 7 časova i 20 minuta došlo je do zamućenja i našeg drugog izvorišta iz Manojlice, tako da smo došli do same granice one gde smo morali da, znači gde mora da damo obaveštenje da je trenutno sada voda samo za tehničku upotrebu. Snabdevanje građana vodom za piće biće organizovano cisternama komunalnog preduzeća koje će kružiti gradom.